možda jeste najinteligentnija na Zemlji, ali svakako nije najvažnija. Ljudska vrsta samo deli ovu planetu sa svim drugim vrstama, uključujući i viruse, što nam SARS-CoV-2 već godinu dana stavlja do znanja. Kako bismo suživot sa ovim koronavirusom vratili u ravnotežu, potrebno je da ga što bolje upoznamo, a u tome najbolje mogu da nam pomognu naši lekari, koji su svakodnevno u kontaktu sa njegovim delovanjem. Iz tog razloga, gošća ovog podcasta je doktorka Marija Zdravković, direktorka kliničko-bolničkog centra Bežanijska kosa, koji je, čini mi se, od samog početka proglašenja epidemije u Srbiji u COVID sistemu izbrinjava COVID pacijente. Dobrodošli. Bolje vas našla, dobar dan vama i našim slušalcima i gledalcima. Doktorka, evo, sad će godinu dana od proglašenja prvog slučaja u svetu, nešto malo manje u Srbiji od aprila, i čini mi se da sada možemo da napravimo nekakav presek. Gde smo sada? Kada se virus pojavio, mi imali smo stotine pitanja, odlazili smo u prodavnicu sa rukavicama, vraćali smo se, sve smo dezinfikovali, danas više to ne radimo. Pa eto da krenemo od tog samog širenja. Šta smo saznali? Kako se on širi? Kako on napada? Pa vidite, makoliko mi mislimo da je medicina na visokom nivou, današnja svetska moderna medicina, što zaista i jeste, mi imamo milijarde i milijarde dolara, evra da se daju za naučne projekte, da pokušavamo nanotehnologije da savladamo, da pobedimo rak, da pobedimo srčanu insuficijenciju, da produžimo život. Mi u stvari sa pojavom ovog virusa smo shvatili da koliko god veliko znanje imamo medicinsko, da ne kažem hiljadama godina unazad koje smo sticali, jer početnici medicine su još u antičkom dobu, mi smo shvatili kad se on pojavio da mi o tom virusu ne znamo ništa. Zapravo, mi sad znamo da je prvi slučaj, u stvari kada se vrate epidemijski, da kažem, dosijeji unazad u Kini, negde lociran 17. novembra. I to će verovatno ostati u istoriji medicine kao datum kada se zapravo prvi put locirao jedan novi virus. Mi smo tada znali da je to nova bolest. Međutim, mi zapravo kao svet saznajemo o tom virusu negde oko nove godine, 2019. Završetak 2019. početak 2020. godine, kada čujemo da postoji virus u Kini i neka prehlada, tad je bilo rečeno, koja napada ljude, ali je mnogo teška, jer prvi put se dobio informacije i pojavljuju se neki snimci koji su tada okarakterisani kao tajni snimci iz Kine, gde ljudi padaju na ulici, gde ljude nose, i mi smo svi bili u čudu da li je to zaista tako. Mi smo prvi osjećaj da zaista postoji virus koji je ozbiljan dobili ulaskom, većim ulaskom virusa na teritoriju Evrope, koja je išla po tipu masivnog zaražavanja sa Severnom Italijom. Vi sada kada čitate informacije o tom virusu, pojavljuju se neke informacije da još pre te nove godine 2020. negde u septembru mesecu u San Francisku su opisani slučajevi bilateralne pneumonije i zaražavanja, da se pojavljuju slučajevi u jednom malom mestu u Francuskoj. Francuski ribar koji je živeo u Parizu, bio iz tog mesta, dobija masivnu pneumoniju, koju kada su kasnije pogledali snimke, to je zapravo bila korona. Ali to je mnogo pre pojave celog scenarija u Wuhanu i cele te priče, tako da je nama potpuno u ovom trenutku nejasno gde se taj virus pojavio. Mi samo znamo da je prva manifestacija globalna, jednog masivnijeg zaražavanja, bilo u Wuhanu. I onda se on zvao i Wuhan pneumonija. Tako se u početku zvao, to je Wuhan pneumonija, tako se više ne zove, s obzirom da više pneumonija nije u Wuhanu. Isto tako kao što smo o virusu učili šta je, gde je, kako je, onda smo mi tako učili i o načinima zaražavanja. Mi nismo znali kako se infekcija širi. Vrlo brzo su, da kažem, svetski mediji
preneli da se on širi kao respiratorna infekcija, da je to možda vrsta gripa. U jednom trenutku je bilo saznanje da je to možda samo grip, da ne treba paničiti, pravi, i to zaista za neke ljude prođe kao obična malo jača prehlada, odnosno grip. To su srećni ljudi koji imaju takav imunološki sistem da dobro odgovori na virus. Nažalost, jedan deo ljudi za koje mi još uvijek ne znamo šta oni imaju u svom imunološkom sistemu konkretno što je nefunkcionalno, ne odgovori dobro i počinje da gubi bitku sa virusom. Nosili smo rukavice zato što se mislilo da je neophodno da se nosi. Mi danas znamo da taj virus ne prolazi kroz kožu. Znači, nije neophodno da ga mi da prođe direktno, da vrši infiltraciju u ljudska tkiva, u krv, u limfu, kroz kožu. Ali to je virus koji se definitivno, njegovi receptori za ulazak se nalaze u sluznici nosa, u sluznici grla i da mi kažemo respiratorni virus, i ono što neki put jako bitno da kažemo, on ulazi preko očiju. Zbog toga ste videli da zaštitna oprema u jednom trenutku podrazumeva da mi imamo, kada ulazimo, u ogromnu koncentraciju virusa. To je koncentracija mnogo veća nego kad sedite sa jednom osobom. Jer tamo gde mi ulazimo kao lekari, tamo su sve osobe koje imaju visoke koncentracije virusa u svom izdahnutom vazduhu. Taj virus je, videli ste, kao čičak. On ima puno tih, da kažem, kukica na sebi, kojima se on lako hvata za naše sluzokože i onda on ulazi, neki put ako je na koži, on migrira. Dovoljno je da ga imate na rukama, pa onda ćete se rukom uhvatiti za deo lica, već taj deo je blizu da virus može da uđe, i zbog toga mi nosimo zaštitne naočare da bi oči bile zatvorene, a ono što je najbolje se pokazalo i zaista najefektivnije, znači to su ove maske N95, to su hiruške maske i viziri. Viziri su mehanička prepreka i vi bukvalno vizir štiti kao što štiti nas od osobe preko puta nas, tako štiti i tu osobu od nas samih. I znate, viziri su u stvari standard za mesta sa visokom koncentracijom, odnosno mi kažemo za visoko invazivne procedure, to su recimo procedure, u početku su bili za te, sada su za sve vizir. Mi sad svi nosimo vizire kad uđemo kod pacijenta. U početku se znalo da anestezijolog ne sme da intubira pacijenta, i danas se to isto tako zna, ako nema vizir. Jer je on u bliskom kontaktu sa pacijentom i taj virus, onda on direktno prelazi i vrši invaziju prema ovim ulaznim mestima. I sada bila je jedna teorija, i vi znate da se odjednom pojavilo kada je region Veneto ušao u masovno zaražavanje, kad je ogroman broj ljudi bio zaražen u Italiji i počele su velike brojke što se tiče mortaliteta, pojavili su se naslovi da on može da se širi ne samo aerosolom. Aerosol su one čestice koje se izbaci. Videli ste sigurno reklamu, pogrešno sam se izrazila. To je bio jedan video snimak kad neko kine kako se te čestice šire oko njega, znači to je aerosol. Međutim, vremenom je uvidelo da i bez aerosola, nego putem vazduha, on može da se, znači ako nema čestita vlage u tom izdahu, on takođe može se širi. Pa mi sad imamo različite natpise, virus može da bude na ovoj površini toliko, da može da bude na onoj površini toliko. Ono što je karakteristično, mi to znamo, to je virus koji voli glatke površine. I koliko se on stvarno zadržava na tim glatkim površinama? Pa koliko se stvarno zadržava, to ne mogu da vam kažem, niti mislim da će bilo ko moći da vam kaže. Mi još uvek imamo različite naučne publikacije koje testiraju nivo zadržavanja tog virusa. Pa vi znate da je bilo, ajde mi ćemo sada njega da zamrznemo
u zamrzivaču, pa će on možda javno zaleđenim. Pa sad se skoro imali podatke, nemački naučnici utvrdili da se on i na zaleđenim proizvodima se nalazi, znači pri zamrzavanju. Također vi znate da on nije termolabilan virus, znači postoji neki broj virusa koji su termolabilni, pa ih vi izložite visokim koncentracijama pritiska i da kažem temperature i oni brzo degradiraju. Ovo je virus koji zahteva izuzetno visoke temperature da bi se uništio i uopšte postoje posebne procedure za tretiranje svih stvari. Znači mi sterilišemo materijal koji inače sterilišemo za pacijente, ali on se sterilizacijom uništava. Ali sterilizacija, to znate šta, to je 180 stepeni na povećanom pritisku, znači to sve uništava. Ispričali ste nam interesantnu priču o devojci koja radi kod vas u laboratoriji, a možda je odličan primer za to koliko su maske u stvari dobra zaštita. Kako je ona testirala nekoliko stotina i hiljada ljudi, ali da se ona u stvari nije zarazila. Jeste, najopasnije s ovim virusom što je bilo je to što mi nismo o njemu, znači, imali tačne podatke, međutim onda se pojavila određena grupa ljudi, vi uvek u svemu, posebno u fudbalu recimo. Imate ljude koji najbolje znaju kako neko igra fudbal, koji će rezultat biti i tako, ali to nije tako opasno da neko ko je neinformisan i koji ne zna o tome dovoljno da daje prognoze, jer to je ipak zabava, ali ovo su u pitanju su ljudski životi. I onda su se pojavili ljudi koji su bili potpuno nestručni, nekompetentni, neki broj njih nije bio uopšte, nije imao dodara s medicinom, ali u suštini u medicini postoji mnogo grana medicine, nismo mi svi kompetentni za jednu istu stvar. I drugo, dok nemate lično iskustvo, vi možete puno da čitate o nečemu, da imate veliko teoretsko znanje, ali praktično iskustvo u sagledavanju jedne bolesti i problema ne može da zamene hiljade i hiljade strana pročitanog materijala. Dakle, da bi neko imao dobro saznanje, on mora da ima odlično teoretsko znanje i mora da ima praktično iskustvo i to je nešto kod nas u medicini što je bitno. E sada kad su se pojavile maske, masa ljudi se pojavila pa je objašnjavala koliki je, da kažem, koliki su dimenzije te čestice, što je nanočestica, virus je nanočestita, a koliko su pore na maskama. Pa je čak bilo različitih matematičara koji su izračunavali da li virus može da prođe kroz masku, ne može da prođe kroz masku, vi se sećate, pa polemika na mrežama da piše maska ne štiti od virusa. I šta onda vi? Onda vi umjesto da se sprovedu mere koje smo se dogovorili da u ovom trenutku u nepostojanju drugih saznanja i mera moramo primeniti ona saznanja koje imamo i mere prevencije, vi stvarate jednu totalnu atmosferu da ljudi ne nose maske i onda se zapitate pa da li zaista ta maska štiti, ne štiti, onda se pojavljuje treba maska N95, treba ovakva maska, treba onakva maska, nije potrebno, možemo da koristimo šal i tako dalje. To nije tačno. Znači, neophodno je da se koriste maske i divno ste se vi setili našeg razgovora. Mi imamo jednu divnu mladu koleginicu, vrlo edukovanu. Ona je bila nosilac uzimanja, sprovođenja celokupnog postupka uzimanja briseva, jer mi smo krenuli od nule, mi nismo znali, niko nije znao kako treba uzeti bris, koja je to podloga, kako treba čuvati taj materijal, koliko brzo treba nositi, kad treba uzeti bris. Sve su to bila nova pitanja za nas koja smo morali da prođemo, ali Tijana je vrlo pedantna i ona je svaki put, znači onako kao što je pisalo da treba da se obučete, a nije pisalo nikako da treba da obučete odelo za vasionski brod. Znači, najnormalnije maske, ona je sprovodila to uvek sa vizirom, pregledala je na hiljade i hiljade pacijenata, uzela im je bris
I vrlo mi je drago, mi smo uvek razmišljali, nikad nikome nije prišlo bez zaštite, bez obzira da li on bio visoko suspektan za koronu ili nisko suspektan. I ona je svetao primer koliko maska i mere prevencije deluju, jer ta divna devojka, koliko god je ljudi, znači imala najbliži kontakt sa njima, ona nije dobila koronu, niti ima antitela. Znači, antitela su nama marker da li je postojao kontakt sa virusom. E sad, nameće se nekoliko pitanja posle vašeg izlaganja. Ja ću se vratiti na kratko na specijalizacije, jer mislim da je važno i da spomenemo. Često čujemo, ne znam, kada je uvedena mera od 9 sati, od 10 sati nema okupljanja, pa se čuju komentari viruse od 10 sati šaljivi, naravno, od 10 sati se do 10 sati se širi, od 10 se ne širi, a mislim da mi u stvari malo znamo o epidemiologiji. E sad, nije vaša specijalizacija, ali sigurno da možete da objasnite o čemu se tu u stvari radi i šta je stvar kod okupljanja, zašto je drugačije. Da, pa vidite, ja sam internista, kardiolog sam. Moja uža specijalnost u kardiologiji, ja sam doktorirala iz sportske kardiologije, a postdoktorske studije sam završila na univerzitetu u Cirihu kao stipendista Evropskog udruženja za srčanu slabost iz oblasti srčne slabosti i kardiovaskularnog imidžinga. Znači, to su različite moderne tehnologije snimanja srca, odnosno ranog utvrđivanja bolesti. Ja zapravo, da je drugo vreme, ne bi trebalo da imam nikakav kontakt sa koronom, niti bi ja trebalo nešto puno da znam o koroni. Međutim, 6. marta je prvi slučaj korona pacijenta objavljen u našoj zemlji. To je bio prvi pacijent koji je ušao u Suboticu. Dijagnostikovao ga je ja, moj divni kolega Slobodan Boba Puškar, koji takođe kardiolog. I vidite, to je nešto potpuno neočekivano i taj pacijent je, mi smo sve naše televizije objavile da je dijagnostikovan prvi pacijent u Subotici, on je iz Subotice prebačen u Novi Sad i mi smo se svi pitali da li u Beogradu i drugim gradovima u Srbiji postoji još neki pacijent koji je COVID tada pozitivan, a mi nismo znali za njih, jer mi smo tada očekivali da dijagnostikujemo. I tako, mi smo tada određeni KBC Bežanijska Kosa za glavnu bolnicu za ne-COVID pacijente. Vi ste potpuno u pravu što vi kažete da smo mi od početka bili uključeni u COVID sistem, iako smo mi bili ne-COVID bolnica, jer je u tom trenutku nama bilo izuzetno bitno da jako dobro poznajemo oboljenje i da znamo načine prenošenja i da sprovedemo sve moguće preventivne epidemiološke mere, pošto su kod nas dolazili najteži pacijenti, neki od njih su imali koronu, nisu ni znali da imaju, i jako je bilo bitno da se oni međusobno izoluju adekvatno. Znate, u hitnim službama ljudi čekaju jedni do drugih, to znate, a ako ste nažalost nekad bili puno teških slučajeva, vi čekate rezultate da dobijete i da vidite da ste za bolnicu ili ne. Osnovno pravilo koje je bilo, bilo je ne smiju da čekaju jedan do drugog. To je podrazumevalo potpunu reorganizaciju sistema funkcionisanja zdravstvene ustanove u tom trenutku. I mi smo se tada, mi smo shvatili da mi moramo da napravimo duplu kontrolu. Dakle, nama su bile duple kontrole. Jedna epidemiološka kontrola je bila na rampi, a onda iza toga bila je druga epidemiološka kontrola na ulazu u hitnu službu, gde smo mi u veliku pomoć Vojske Srbije i generala Uglješe Jovičića podigli. Mi smo bili prva civilna ustanova u zemlji koja je podigla trijažni šator. I taj trijažni šator je imao veliku cirkulaciju vazduha, pacijenti su mogli da čekaju i napolju, počinjalo je proleće. Na taj način smo mi obezbedili izuzetno bitne epidemiološke mere da se ne vrši zaražavanje međusobno pacijenata koji dođu, dovoljno je jedan da bude u fazi inkubacije. Ovaj virus je izuzetno nezgodan. Vi, znači, dok vam se pojave simptomi, vi ste već pozitivni s koronom, jedno, dva, tri,
4 dana pre toga. Vi pre, znači, u tom periodu sejete koronu okolo, vas može u tom trenutku da zaboli i srce, i želudac, i žučna kesa, vi krenete da tražite pomoć u zdravstvenu ustanovu i vi rasejavate virus. Znači, jako je bitna ta, da kažemo, sektorska izolacija pacijenata. E sada, što se tiče onoga što ste meni pitali, zašto se virus prenosi lakše noću? Zaista to tako izgleda kad se kaže od 9 neće raditi, onda neko možda kaže, pa zaista šta je s ovim ljudima, ali oni misle da se virus prenosi noću. To je jedan, da kažem, pa jedan možda i maliciozan komentar, pošto verujem da svi znaju. Mislim da je jako dobro, ja sa svoje tačke kao kliničar mogu da vam kažem da najveći broj ljudi koji u ovom trenutku leži kod nas u bolnici, ukoliko su to mlađi ljudi, oni su, znači, njih je najmanje mlađih ljudi. Oni leže kod kuće pošto imaju najlakše forme bolesti. Međutim, već negdje do 40. godine, ja sam u tim godinama posle 40. moram da kažem da mi, kada se gleda u koroni, uopšte nismo mladi ljudi. Prema tome, to počinju komplikacije. Te komplikacije znaju nekada da budu vrlo rapidne. Kao recimo što smo danas imali jednog pacijenta koga smo pratili, koji jutros u 8:15 u viziti bio dobro, a u 10 sati bio intubiran. Znači, to su takva pogoršanja da vi u stvari ne znate šta se desi u ljudskom organizmu, ali što je najgore, obično tu roditelji dobiju od svoje dece, tinejdžera koji su negde bili na nekom rođendanu, proslavi. Zato mislim da su te mere odlične što su donete i verujem da ćemo mi vrlo brzo, za neke 3 nedelje, imati rezultate. E sad, stigli smo do terapije, ali preskočili smo važne stvari kao što su već ovi prvi simptomi. Pričali ste o najblažim formama bolesti, pa bih voljela da spomenemo i šta, da li je nauka došla do nekog zaključka o toj distribuciji po godinama, koji su neki prvi simptomi koje osetimo i da li su i dalje najugroženiji ovi u starosnoj grupi posle 65 godina ili se i to promenilo u odnosu na sam početak epidemije? Pa, ja sam 22 godine na klinici lekar i puno sam, da kažem, imala edukacija u tim svetskim centrima i videla sam različite tipove bolesnika, bolesti i tako dalje, ali moram da kažem da nikada nisam videla ni jedno oboljenje koje kao ovo može i ovako, može i onako. Znači, teoretski očekivali smo ljudi koji su stariji da imaju lošije kliničke slike. To najčešće tako i jeste, ali mi smo juče otpustili čoveka oporavljenog kompletno koji ima 89 godina. Ali, nažalost, imali smo smrtne ishode i sa 27. Znači, to je potpuno neočekivano. Drugo, ono što je sigurno, deca najmanje obolevaju. Znači, deca imaju najbrži imunni sistem. Imunni sistem dece je vrlo kompetentan, on je kao mlazni avion i on brzo reaguje na taj virus, odmah aktivira bela krvna zrnca, aktivira limfocite. Limfociti su vojska za virus. Znači, oni su specijalno obučene jedinice, da kažem, odbrambenog sistema, koje tačno znaju kako će da ubiju virus. I oni taj virus ubiju i on ne može da pokrene ni jedan mehanizam, da kažem, kaskadu, domino efekat u telu. Međutim, kod starijih, kako starimo, mi razvijamo jednu lenjost imunog sistema. I upravo ja uvek kažem, kao što je maligno oboljenje, bolest imunog sistema. Vi sad imate nove terapije moderne u onkologiji, pa kažu imunoterapiju bi bilo dobro da primi pacijent, jer je to najbolja terapija. Pa jeste, to je terapija koja deluje upravo onim patofiziološkim mehanizmom kako je i nastala maligna bolest. Jer postoji jedna ovako, da kažem, rečenica u medicini da naš organizam svaki dan uništi i ubije 10.000 malignih ćelija. Znači, u svakom od nas, svaki dan se stvori 10.000 grešaka.
jednu grešku, ako propustite, vi ulazite u malignu bolest. I ta ćelija nastavlja da živi. I to je ćelija koju imuni sistem u tom trenutku nije prepoznao i nije eliminisao, a to znači odstranio iz tela. I ona postaje vanzemaljac u vašem telu i tako se razvija maligna bolest. To je slično i sa koronom. Korona, kada imuni sistem prepozna dobro, onda on ispuca iz svih mogućih oružja po tom virusu. I on taj virus kompletno neutrališe. I ta bolest se završi vrlo brzo u nekih 7 do 10 dana. Međutim, kad je imuni sistem iscrpljen i kada sporo reaguje, a sporo reaguje kod starijih osoba od 40, sve sporije, naravno najsporije kod najstarijih ljudi, ali ja vidite uvek postoje, da kažem, izuzeci i to je tako u medicini, onda imuni sistem ne reaguje odmah, dođe do velike replikacije tog virusa, virus onda značajnoj prednosti u organizmu i onda se pokreću dodatni imunološki sistemi. Ti dodatni imunološki odgovori nisu uvek dobri. Oni su u početku dobri, ali kasnije oni jako iscrpljuju organizam i dovode do kasnih manifestacija sistemske inflamacije. To znači da organizam u jednom trenutku odreaguje previše jako, a previše kasno na koronu. I dolazi do posljedica uništavanja samih organa. Znači, umjesto da je imunitet uništio odmah i ubio te viruse, on nije reagovao odmah, ali se on trudi da reaguje, neće da odustane, ali sve to što radi sada je dovoljno, nije dovoljno efektno i zbog toga dolazi do tih velikih oštećenja pluća. E sad, šta je dobro? Kada se korona pojavila, mi nismo imali antivirusne lekove. Mi sad antivirusne lekove imamo. Šta su ti antivirusni lekovi? To su lekovi koji sprečavaju replikaciju, a replikacija znači razmnožavanje virusa. Normalno je u svakoj infekciji da CRP poraste. Znači, ne bi bilo normalno da on ne poraste, to bi značilo da imuni sistem potpuno nekompetentan. Normalno je da leukociti nešto padnu. Znači, da limfociti blago padnu, da organizam se bori, ta bela krvna zrnca i limfociti, oni stradaju, ali nije normalno i nije dobro da jako padnu, jer mi onda vidimo da se tu gubi odgovor te bele loze koje je naša vojska sa virusom i da mi ulazimo u drugu fazu. Druga faza je takozvani generalizovani imunološki odgovor koji je vrlo zahtevan za organizam i ugrožava organizam. Zbog toga mi dajemo antivirotike, zbog toga mi dajemo kod nekih pacijenata dajemo kortikoterapiju, to su kortikosteroidi. Kortikosteroidi su lekovi koji vrše suprimaciju naglog odgovora organizma na zapaljenje. Znači, oni upravo sprečavaju taj nagli sistemski imunološki odgovor koji će ugroziti, koji će zapravo u želji da pobedi koronu ugroziti organe i nama napraviti problem. I treći lek koji dajemo, treća grupa lekova koji je karakterističan za ovo oboljenje, to je tocilizumab ili kako je zaštićena Aktemra. Vi ste čuli za citokinsku oluju. Citokinska oluja je bukvalno jedna reakcija organizma kada organizam vidi da on ulazi u veliki problem, da je korona napala telo, počinje taj sistemski imuni odgovor. Vrhunac sistemskog imunog odgovora je pucaj iz svih imunoloških oružja u telu. Organizam oslobodi najjaču koncentraciju takozvanih citokina. Citokini su supstance koje organizam stvori da bi ubio koronu, ali one su izuzetno, da kažem, toksične i za samo telo. I onda ono vrši, da kažem, razaranje naših organa i počinje sistemsko otkazivanje organa. To može da se spreči, iako je bitno da se da taj lek koji sam pomenula, jer korona ima nekoliko stadijuma i u svakom stadijumu ide posebna vrsta terapije. Ponekad ljudi pitaju i kažu,
Pa ja uopšte nisam kašljao, a rekli su mi da sam imao zapaljenje pluća. To je isto nešto jako interesantno što se tiče korone. Obično kad se kaže zapaljenje pluća, vi znate ko ima zapaljenje pluća i to znaju, mislim, svi naši stariji, on kašlje da ne može prvo da iskašlje, pa onda kašalj sazri, pa onda ne može da iskašlje koliko ima, mi dajemo neke lekove da kažemo tako da malo se razredi taj šlajm, obično to kod dece kad imaju bronhitis, pa da lakše iskašlju. Ali to je neka sasvim druga bolest u odnosu na intersticijalno zapaljenje koje daje korona. Prvo, korona je karakteristična na rengen snimku, ona ne počinje u jednom delu pluća pa se širi dalje. Korona počinje u takozvanim ona rašireno, kao da ste vi gađali pluća. Znači na više mesta ona počinje. Pojavljuju se, da kažem, fleke, a u stvari to su fokusi inflamacije. Problem je što ta mesta najčešće nisu u kontaktu. Znači, s jedne strane počinje levo, počinje na jednom mestu, desno počinje na drugom mestu, to mesto uopšte ne komuniciraju. Zašto ona tako počinje? Pa mi mislimo zato što se širi krvlju i zato što napada endotelne ćelije. Ona u stvari ne ide bronhom, kao što idu druge bronhopneumonije, vazdušnim sistemom. Ovo je bolest koja ide krvlju i koja se kači na ćelije sa takozvanim ACE receptorom, a to su sve ćelije organizma, odmah da kažemo endotelna ćelija, a najviše ih ima u plućima. Zato mi kažemo pluća najviše stradaju, zato što ćelije sa ACE receptorima najviše ih ima u endotelnim ćelijama pluća. I onda kada se ona zakači, onda počinje takozvana intersticijalna pneumonija. To znači da disani putevi u stvari direktno unutra nisu zahvaćeni kao kad klica ulazi vazduhom, pa počinje sekrecija, već počinje zapaljenje između tih disanih puteva u jednom finom, da kažem, rastresitom sloju gde je mreža krvnih sudova koje hrani pluća. Vremenom to zapaljenje napreduje, širi se, taj prostor gde su krvni sudovi se uvećava 2, 3 puta, 4 puta na račun vazdušnog sistema pluća, tako da deo pluća koji bi trebao da bude napunjen vazduhom dolazi do kolabiranja alveola. Kolabiranje, znate, naša pluća su kao sistem milijardu balončića sitnih i svaki balončić ima svoju funkciju, oni su naduvani. I kada počne korona, onda se stvara pritisak između tih balončića i on pritiska te balončiće i oni se zatvaraju, da kažem, oni kolabiraju, odnosno izduvavaju se. I mi gubimo broj balončića kojim dišemo, odnosno mi gubimo efektnu površinu s kojom dišemo. Zato se mi trudimo u koroni da izgubimo što manje polja. I klasična je podela radiografska na 25 segmenata. To je jedan sistem koji je razvijen u koroni, koji je bio fantastično opisan i do sada se je pokazao da daje najbolju prognozu kako će pacijent da preživi. Dakle, 25 polja u plućima postoji. Najteži stadijum bolesti je 25/25. Preživljavanje u stadijumu 25/25 je 0,1%. Ali mi imamo takve pacijente. Moram da kažem, i upravo je danas jedan pacijent izašao iz intenzivne nege, pacijent koji ima 83 godine, imao je stadijum 25/25. Ono oko čega smo dosta brinuli tokom ovih godinu dana su korona i pridružene bolesti. Spominjali ste krv, širi se krvlju, šta ako je neki drugi organ već prethodno u problemu, ali šta ako se, to je sad možda i najaktuelnija tema, kakva je korona u kombinaciji sa gripom? Pa korona i grip su na izgled slična oboljenja,
ali oni uopšte nisu slično oboljenje, jer korona napada endotelne ćelije svih organa. A grip je karakterističan, on isto sve zavisi koja je forma gripa. Sada moramo da kažemo, mi se nadamo ovim lakšim formama gripa da ih dobijemo, ali vi znate H1N1 koliko je bio težak, kakav je bio SARS virus kada se pojavio, to su virusi koji izazivaju ogromnu smrtnost. Relativno novi virusi, ne postoji gensko pamćenje, znači imunog sistema. Smatra se da ljudska vrsta, kao i sve vrste, ali ljudska vrsta ima određeno gensko pamćenje, gde se određene informacije prenose kroz gene, posebno otpornost ka nekim bolestima. Znači, ima puno hroničnih pacijenata koji uz terapiju dobro guraju, mi kažemo. Pite ovu terapiju i čuvajte se, mi kažemo, nemojte da se preopterećujete, nemojte ništa previše radite. I onda se pojavi neki virus koji toliko napadne srce, toliko optereti pluća da taj pacijent, recimo sa srčnom insuficijencijom, koji je mogao da živi uz tu terapiju, ne može da živi jer njegovo srce nema mogućnost da poveća performansu 300%, kao što može kod nekog ko je mlad, zdrav, i tu njemu ništa neće značiti, on je kao u treningu, ali kod onog ko je bolestan, vi znate, mi uvek kažemo budite vrlo oprezni, nemojte se preopterećivati, a onda nastupi jedan virus koji izvrši 24-časovno opterećenje i srca i pluća i jetri i bubrega i tako u narednim danima. E to treba da bude vrlo zdrav organizam da bi mogao da izdrži. Ali ono što sam htjela da vam kažem, to je virus. Mi smo radili kardiomagnetnu rezonancu. Znači, magnet srca, kako kažu ljudi. Magnet srca. Mi smo gledali kod osoba koje imaju, koje su imale teške forme korone. Jedan deo njih nije imao nikakve simptome. Izuzev što oni osjećaju da se jako zamaraju. Ultrazvučni, znači ehokardiogram, to je do skoro bilo vrh dijagnostike u kardiologiji. Normalan nalaz. I onda vi uradite magnet srca. Magnet srca je, da kažem, nešto što je bolje od skenera srca. I skener srca, to je radioaktivno zračenje. I obično ljudi kažu, hoću da mi uradite skener. Nije, magnet srca je mnogo bolje. Vi vidite srce potpuno kako je ono, bukvalno strukturu, sloj po sloj. I možete da analizirate kasnije, mi kažemo offline analiza. Jel' tako? E sad, šta smo mi videli? Znači, 90% tih ljudi koji su ležali, koji nisu imali ni infarkt, nisu imali ni emboliju, niti su imali tegobe, imaju izrazitu inflamaciju miokarda. Jer, vidite, čim se pojavi bilo šta novo, naš imunni sistem to ne prepoznaje i ne može adekvatno da reaguje. Znači, mi sada nikad nismo imali virus kao što je korona. Bar i malo da imunni sistem pamti nešto što liči na koronu. Znači, nijedan od tih virusa ne liči na koronu. Ne liči ni tuberkuloza, niti bilo koji virus boginja, niti virus gripa, on je potpuno drugačiji. Mi nemamo imunološki odgovor. Mi nemamo dovoljno vremena da imunni sistem upozna. Verovatno ćemo za nekoliko generacija imati i tekako bolji odgovor na koronu. U ovom trenutku mi smo nepripremljeni. Naš organizam ne zna kako se bori. Zbog toga je pitanje vakcine izuzetno bitno pitanje. Možemo da kažemo zbog nastavka normalnog života na zemlji. Bukvalno tako. I normalnog funkcionisanja dosadašnje civilizacije. Jer virus je toliko mali, virus je toliko primitivan. Ovo je najprimitivnija vrsta virusa. Znači, RNK virusi su na evolucionarnoj stepenici ispod DNK virusa. RNK virus je virus koji ne može da se replicira bez domaćina. Znači, mi kada smo učili virusologiju, mi smo učili, znači, i stav je RNK virus, da je to neka čestica koja je između živog i neživog. Inače je virus čestica između živog i neživog. Ali DNK, vi znate da je DNK nosilac informacije genske. I svi napredni organizmi imaju DNK. Možete misliti kakva je to stvar, taj koronavirus, kad on nema svoj sopstveni genski materijal. Znači, on ne može da prenese svoj genski materijal i on je RNK virus, on značajno koristi domaćina, on mora da ima živog čoveka i živu ćeliju u koju će on ući,
kao u naučno-fantastičnom filmu, ali to se zaista tako dešava, on ulazi u našu ćeliju. Njemu je potrebna naša ćelija da bi on izvršio replikaciju svoju. On ne može sam da se replicira. Vi nećete sad ostaviti jedan virus ovde, na, recimo na ovoj površini ispred nas, i onda će on da živi da se replicira. On je bez nas mrtav, ali kada dođe do nas, on je itekako živ, i on zloupotrebljava svaku našu ćeliju da bi on živeo, a našu ćeliju uništio. I zbog toga je bitno sve ovo što se borimo, a najbitnije je ta vakcina, jer će vakcina dići imunološki odgovor kod svih koji je prime i napraviti jedno, da kažem, borbeno stanje organizma kada taj virus uđe u naš organizam, da maksimalno imunni sistem deluje i da ga što pre neutrališe i ubije kao jednog, da kažem, stranca, kao jednog uljeza u naš organizam koji ugrožava organizam, znači on će biti eliminisan. Prošlo je neko vreme, neki broj ljudi je već sad preležao ovaj virus. Prvo pitanje je da li može da se oboli dva puta, a drugo, da li je nauka ustanovila da li postoje neke posledice? Vaša oba pitanja su izuzetno teška i ne znam da li ću vam odgovoriti tačno u ovom trenutku. Sigurno da za nekoliko meseci neko će slušati ovaj razgovor i reći će, opa, to nije baš tako, evo mi sad znamo puno stvari, pošto sada svi istražuju koronu. Napravit ćemo novi presak. Novi presak, ali dobro i da slušaju, da znaju šta smo znali. Da, može da se oboli, ne znači da će svako da oboli dva puta. Ali u stanju kada se ne štitite adekvatno, kada ste u visokoj koncentraciji virusa i kada vam je imuni sistem malo pao, znači na nižem nivou, ako svi koji su preležali koronu, imuni sistem padne. Znači, mi imamo više slučajeva da neko preleži koronu i dođe 3 nedelje posle korone i kaže, ja sam dobio temperaturu i uplaši se, šta da radi. Iako je imao antitela. Da, ali on nije dobio koronu. Ali on nije dobio koronu, pazite, 3-4 nedelje posle korone. On je dobio drugi virus ili dobio drugu bakteriju koja ga je napala, koja ga inače ne bi napala da on nije preležao koronu. Ta korona toliko napravi, mi doktori kažemo anergiju. To znači kompletno odsustvo energije imunog sistema. E, to je anergija. Znači, napravi organizam koji je potpuno iscrpljen borbom sa tim virusom, a onda naleti neka druga klica koja uopšte nije tako opasna, ali vi prosto nemate više manevarskog prostora u tom imunom sistemu da se bavi sa tom klicom i onda nastupaju bakterijske pneumonije, bakterijske infekcije ili, da kažemo, to što vi kažete, interferencije s nekim drugim respiratornim virusom. Pa smo čuli da su mnogi posle korone imali posle mesec dana i prolivaste stolice i blagu temperaturu i malaksalus. To ne znači da su oni imali koronu. Znači, oni su mogli da imaju bilo koji drugi virus. Kako mi znamo da je neko imao koronu? Ponovo, da bismo mi znali da je on imao koronu, on mora da ima ili pozitivan PCR ponovo, ili mora da ima ono što je jako bitno, IgM antitela, koja su se normalizovala, jer IgM antitela u prvoj infekciji, u prvom kontaktu sa virusom, da objasnimo, znači reakcija stvaranja antitela je potpuno individualna. Znači, neko će stvoriti u prvih 6 dana, neko će stvoriti u prvih 24 sata, teško, ali hoće, a neko neće stvoriti ni u prva 2 meseca. Znači, to je sada individualno. To je kako nečiji organizam reaguje i stvara. Neko će više stvarati antitela, jer će njemu biti aktivniji B limfociti. Neko ih neće stvarati, ali ne znači da neće imati imunitet. I to što smo mislili, ja nemam antitela, to ne znači da on nema imunitet. I to moramo da kažemo zato što postoji takozvani ćelijski imunitet. Ćelijski imunitet je definisan T limfocitama. Znači, B limfociti stvaraju antitela, a te antitela su obično za bakterijske infekcije važnija. A te limfociti, oni su najvažniji za virusne ćelije i postoji posebna subklasa ovih limfocita koji se zovu NK limfociti, odnosno natural killer ćelije.
prirodne ubice. To su najvažnije ćelije za funkcionisanje našeg tela. Njih je malo, ali su one vrlo potentne. I one određuju našu sklonost ka, da kažem, katastrofalnoj reakciji na virus, ako ih nema dovoljno, i ka razvoju tih malignih oboljenja. Jer ako ne funkcionišu dobro, onda one ne prepoznaju malignu ćeliju. Znači, opet te dve stvari, jedna do druge su slične. E sada, ako neko ko ima IgM antitela ih izgubi, pa dobije IgG, kao što je normalan sled događaja i tako treba, ima IgG antitela, mi kažemo on je IgG pozitivan, da li je on potpuno zaštićen od virusa? 100% nije zaštićen. Ali jeste velikim delom zaštićen. Koliko? Niko ne zna u ovom trenutku da vam kaže, ispitivanje i studije su u toku. Ali ako ta osoba ponovo dobije simptome korone, a to sam ostala dužna da kažem, glavobolja, bolovi po celom telu, bole vas najsitniji zglobovi ruku, ne možete pomeriti ruku, glavobolja ne reaguje ni na jedan lek, vrlo često vas bole, boli vas kičma, znači taj osjećaj bolova u kičmi, kao da ste se najgore moguće ukočili, ne možete se pomerite, kratkoća daha, osjećaj da ne možete da udahnete do kraja. Jedan od neobičajenih simptoma je, ljudi se često žale da su jako pospani i zbog toga povežu simptome pospanosti, a ta pospanost je povezana sa smanjenom količinom kiseonika. Jer se virus vezuje za crvena krvna zrnca i smanjuje se nivo kiseonika u krvi. To je minimalno, ali znate, ima ljudi koji osete to i onda se osjećaju i čak kažu, pa znaš, mislim da sam možda bio umoran jer sam se naspavao, imao sam temperaturu, pa sam 3 dana samo spavao, pa mi je sad bolje. Naravno da to ne znači da svi koji su umorni imaju temperaturu i tako dalje, imaju koronu, ne treba tako generalizovati, ali je bitno čim vidite da imate promenu zdravstvenog stanja, mi smo sada u korona vremenu. Znači, da bi se sprečila ova infekcija, da bi se sprečila epidemija i širenje, najvažnije, kažu moje kolege epidemiolozi, uvijek to pričamo, isključi koronu, pa onda ćemo dalje. Jer taj koji ne isključi koronu, najviše koronu prenose ljudi koji nisu teško oboleli. Oni imaju blage simptome, oni su najveći prenosioci. Jer oni dok shvate da se nešto dešava, možda je prošlo 3-4 dana, do tada su oni rasejali koronu svugde oko sebe ako nisu nosili masku. Zato mi kažemo maska, maska, maska. A ono što smo ostali dužni da kažemo, ljudi koji su prelažili koronu, oni imaju dosta dobar imunitet prema koroni. I malo je njih, zaista je malo njih koji ponovo dobiju koronu. Oni se mogu na prste jedne ruke izbrojati naš kontakt, iako su dolazili. Mnogo više ljudi dobije neku drugu infekciju i onda se uplaše. Znači, ne treba se plašiti da je to korona, ali da vam kažem, i druge infekcije u energiji mogu biti opasne. Znači, potrebno je javiti se lekaru, ne treba paničiti. U suštini, mi smo videli ko je jednom dobro preležao koronu, on zaista nije imao nikakve teže manifestacije drugi put. Na osnovu sad vašeg dosadašnjeg iskustva videli se kraj. Kada ćemo se vratiti u verovatno će biti potrebne, kao što ste rekli, generacije da steknemo taj kolektivni imunitet, ali kada će nam se život vratiti u normalu? Kada ćemo opet zaravnati tu krivu, kako se to sad ušlo je u narod, pa, taj izraz. Da vam kažem, da. Ja mislim da, ne mogu da dam prognozu, sve se nadam da ćemo dolazak nove 2022. čekati u mnogo normalnijim uslovima. Hvala najlepše na izdvojenom vremenu. Hvala vama, draga Milana. A o tome kako izgleda zaraženi svet možete da čitate i u našem novembarskom broju, a dosta toga i o koronavirusu možete da čitate na našem sajtu nationalgeographic.rs, gde ćete naći i naš podcast sa doktorkom Marijom Zdravković.